ljudi, dobrodošli na ovaj klip. Danas igramo Antistres. Ovo je... Koja je tebi ocena? Jedinica. Također. Ovo mi je solidna trojka. Može trojka reći. Ovo je... Ajde ocenavamo dugmiće po dugmiće. Ove ćemo ocenjivati isto. Pošto su isti. Zvuče isto i sve su isto. Ovaj mi je... 9,5. Po meni je nekako. Jer ovako dobar mogu da ga stićem kako god hoću. 7,5. Ovo mi je 4. Ovo. Meni je to 4, brat. 4, živo. To mi je... Ovo mi je burez neko zabavno. Smiješno pomalo. Mislim, ono nekima je ovo smiješno. A čuje se ko Feder. Ovo je dobro. Instalirajte TV Antistres da bi mogli osjetiti kako je to osjećaj. Nije stop. Moraš ponovo da brišeš. Neću ni da pričam. 4. Slučajno sam ušao pogrešno. Idemo ovo. Ovo je dobro. Ovo je dobro. To? Ovo je nešto top 6. Dobro. A ovo je jako dobro. Stvarno je ovo dobro. Ovo je za crtanje. Dobro, jako za crtanje. Onda sad zelena, sranje. Meni je ovo loše. Meni je ovo jako loše. Jako loše. Također, i ovo. I ovo mi je također loše. A ima nekih dobrih stvari, verite mi, nije meni sve loše, verite mi. Ovo mi je solidno, dobro. Moj jedan drugar mi je, kao da kažemo, kao bodyguard. Mislim, motira ovo iz pozadine. Slučajno sam ušao pogrešno. A ne ušao sam dobro. Joj. Ne, nisam ušao ovo. Ovo mi je neko kao crtkanje po prozoru. Ovo volim, ovo sam kao klinac radio kad sam imao prozor u kupatilu. Onda sam ovako radio. Mislim, nisam imao prozor, sam imao kao staklo. Onda dođem ovako crtkam. Pravim čaglišu, kako trči po polju. Ja tako radim to od kola. A može od prašina to da se radi? Ovo je jako dobro, da vidite koliko vaše prsti imaju killer, koliko ima vaše. To je to. Mi smo pokvarili ovu mašinu, ali sad ćemo ovu da pokvarimo. Najviše što možemo. 3, 2, 1. Sve se pokvarilo. Ja sam također ovo pokvario u stvarnom životu, ako niste znali. Ja sam ovo pokvario u stvarnom životu, kao što sam i ovdje. Ali sad ćemo da napravimo error. Bukvalno ćemo error da napravimo.
sve ovo. Reklama. Ju, sorry. Uzmemo ovo, uzmemo sve ovo. Ovo je bojanje. Ja ću se ti gledati. Kako zove? Ovo ćemo da... Nećemo da izbrišemo iz klip. Ništa se nije čulo u stvari. Ako ste vi čuli nešto, napišite u komentarima. Ako ste čuli nešto što je, kako to kažem, ne znam. Ko će ovo remek delo? Prvi put, drugi put, treći put niko. Pa dobre. Ovo je glupo. Ko hoće možda gleda ovo da ga hipnotiše, ali ga neće hipnotisati ti nema šansi. Nema šansi. Tako da, to će valjda biti, nekome će raditi možda, nekome neće. Obično neće. Ljigave loptice. Ovo palac. Op. Opa, gdje ću lomu? Tuče između dve lopte. Dođi lomu. Dođi mamo. Ima fidget spinner. Aha, nije, ne radi ovako. Kako se vrti već dugo. Dobro smo zavrtili fidget spinner. Ovako, samo ovako. Ovo će ovako raditi do sutra, ljudi. Ok, ovo ćemo da zustavim. Bolje bi mi bilo dok mi ne trkne telefon. Ovdje imamo šta je ovo? Sad će i voda i sve da ode. Upalo malo vode. Sve se prosalo. Ono kad devojka drži šolju u vodi. Ona kad devojka drži šolju na ležaljci, dok se ovako kao sunče. Posle klipa ćemo reći. Znaš šta je tu fora? Trebaš da ideš. Imamo ribice. Ribice! Sad će moj drug, kako da kažem, bodyguard možemo reći, kao da nahrani ribice. Čime? Dođi. Čime, sad nas kad ljubri. Ćao, Marijam. Dobro večer. Kad ti moraš kući, šta su ti rekli tvoji? Ja snimam klip sad. Izvini. Nešto. Evo mi je najbolje. Ovo da, to je nešto najbolje. To se moj drugar čuo poznani. Možeš slobodno da pričaš. To je moj drugar u pozadini. Vidimo koliko traje, ok. Dobro da traje klip manje od 15 sekundi. Op. Koliko traje klip? Sad traje 9 minuta. 9? Da, ne sme više od 15. No. Ajde da snimamo da još... Napišite u komentarima što želite da snimimo sljedeće. Napišite u komentarima što želite da snimimo sljedeće, da. Imamo ovu loptu, koja je jako dobra. Mislim da je dobra čak i u stvarnosti, ne znam. Ovaj klip će biti malo duži od svih.
Da imamo šta je ovo. Better not tell you now. Da, zaboravim se da vam kažem, ako ovaj klip pređe 30 lajkova, nema šanse da stignemo, ali pokušat ćemo. Ako ovaj klip pređe 30 lajkova, snijemo drugi deo ovoga. Tako. You may really not eat. On eat. Sorry. Ne znam dobro engleski. Da znate, ova igrica je jako dobra, vidite ovo. Tako. Ja se treba da nađemo ovdje srculence pismo. Znate kada ću ja naći? Crno srculence. Ljudi, to je bilo to što se tiče ovog klipa i ćao.